Bolesti krvnih sudova su neprijatelj broj jedan u svetu, ali i kod nas. Među njima je moždani udar treći uzrok obolevanja i smrtnosti. U Srbiji čak drugi i kao najčešći uzrok je čak i invaliditeta, pokazuju epidemiološki podaci uoči Svetskog dana borbe protiv moždanog udara koji je zapravo bio juče, ali evo moj gost primarius dr. Mihajlo Mirković, specijalista neurologije, danas je evo imao vremena da odvoji, da se druži sa nama i da nam pojasni neke činjenice vezane što se tiče za moždani udar. Dobro jutro, najprije dobro nam došli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala na poziv, uvek mi je drago da sam ovde kod vas. Doktore, evo, rekao smo, drugi smo u svetu po oboljevanju i smrtnosti od moždanog udara. U vreme velikih tehnologija gde se ljudi mogu informisati i na televiziji i putem interneta. Srbija na drugom mestu. Zašto je to tako? Pa zato što se po ovom dubokom utisku ličnom malo radi na tom zdravom stilu života. I to je nešto što je praktično stvar ovog vremena i gde god da se krećem po svetu, ja vidim da jedan veliki broj ljudi je fizički aktivan, trči, vozi biciklu, to ne zavisi od vremena da li pada kiša, da li je hladno, da li je sneg. Znači, ljudi su izrazito fizički aktivni, što je najvažnija stvar u stvari, i to je glavna stvar koja pomaže recimo u tom početnom predijabetesu ili intoleranciji glukoze, kako mi to zovemo. To je najviše pomaže u zaustavljanju praktično razvoja posle dalje teške neke šećerne bolesti na kraju krajeva. A sa druge strane se prilagođava ishrana, tako da nigde po svetu nisam video pekare gde se jede svakoliko testo i tako dalje, nego su to nekakvi sendviči sa zdravim sastojcima i tako dalje, koji ne opterećuju za doručak mnogo organizama i tako dalje, insistira se na uzimanju voća i povrća. Znači, uopšte u razvijenim zemljama se puno radi na razvoju svesti osoba da praktično se sprovodi zdrav način života, a sa druge strane namirnice koje su prisutne u marketima, prodavnicama su prilagođene da su na neki način izbačeni neki sastojci koji opterećuju organizam. A evo, kad god je prilika, lekari pričaju o tim zdravim stilovima života, o toj nekoj zdravoj ishrani, imam utisak da to ljudi na jedno uvo prime, na drugo puste, zašto je to tako, kako do jednog Srbina doći? Nekako uvek je ono, ma neće to mene, ma pusti ga priča, ko zna kako se on hrani ili šta radi. Zašto smo tako neozbiljni u odnosu na svoje zdravlje? Pa, dobro, mi moramo prihvatiti neku našu tradiciju koja je, da kažemo, velika upotreba mesa, pre svega i drugih nekih sastojaka koji A da li je štetno meso ili to meso zato što se spremi u velikoj količini masti ili ulja? Sad, šta je iskreno tu štetnije? Pa, znate kako, svakako da svinjsko meso nije dobro. Znači, piletina je, to su ta neka posna mesa koja su prihvatljiva, riba i tako dalje. Tako da, mislim da je to kod nas u našoj tradiciji na neki način ta vrsta ishrane, a prosto se treba prosvećivati narodu, upućivati da više, znate šta, više nemate za doručak da pojedete ne znam nija šta, nego za doručak se pojede neka laganija hrana, ručak i uvek ranije i tako dalje. To su mali, da budu manji obroci i tako. Znači, ne samo kvalitet, nego i kvantitet tih sastojaka treba da bude takav da se ne opterećuje mnogo organizam i tako dalje. Evo, kakva je situacija što se tiče moždanog udara u Srbiji pa i u našem gradu? Da. Znači, pa nekad to je broj osoba koji godišnje oboli od moždanog udara, to su ove incidenca. Ona je u razvijenim zemljama od 150 do najviše 200. Nažalost, kod nas je negde oko 300 i mi smo negde u tom opsegu ovdje na nivou Valjeva. Ove godine imamo veći broj obolelih nego ranije. To se menja od godine do godinu. Tako da, mi smo van nekih proseka upravo zbog ovoga što govorim. Znači, to je naravno jedan... Uopšte u Srbiji, znači, a to je zbog, naravno, i stila života. Ljudi su opterećeni, imaju naporne, teške poslove,
nemaju taj kvalitet odnosa rada i neke socijalne aktivnosti i tako dalje, radi se veoma puno. Sa druge strane, hrana koja, da kažemo, je uglavnom nezdrava i treća stvar je veliki stres koji prati svakodnevni život. Tako da to sve kada se sabere, plus uz te neke dokazane, naučno dokazane faktore rizika na koje mi možemo uticati, postoje faktori rizika na koje ne možemo uticati, to je pre svega godine života, one su najveći faktor rizika, nepromenljiv, iza toga dolazi uzrast, pol, rasa i tako dalje, na to ne možemo uticati, ali možemo uticati na povišen krvni pritisak koji se treba često kontrolisati i upućivati ljude da je on tihi ubica, kako se to kaže, zatim poremećaj metabolizma masti, organizmu, šećera, razne srčane bolesti koje se mogu lečiti na vreme, kao što je srčana aritmija, slabosti srca, veštački zalisci, neka zapaljenja srca, sve do pušenja, što se kaže, koje je također dokazano štetan faktor rizika. Znači, na te faktore rizika se može uticati. Prema tome, mi ne možemo promeniti naš stil života koji je autentičan za ovo naše podneblje, ali se polako može trudom, da kažemo, i nekim savjetima menjati taj stil i prilagođavati savremenom načinu života koji je baziran na praktično naučnim podacima. To su podaci iz naučnih dokaza. Znači, koja hrana je zdrava, u kojoj količini, šta je bolje jesti za doručak, šta za ručak, šta za večeru i tako dalje. Postoji ta piramida ishrane, znate. To je jako rigorozno. Ja to pratim gde vi imate, recimo, da u toj piramidi ishrane samo jednom mesečno je preporuka jesti meso, crveno meso. Evo, sad bi mnogi rekli... Znači, samo jednom mesečno... Izvinjavam se što prekidam, ali momenat je. Sad bi mnogi rekli loše ishrane zato što nemaju para, pa ne mogu da kupe kvalitetne namirnice, da naprave dobar ručak. A evo upravo informacija, jednomesečno da se jede meso, znači svaka druga namirnica je, ja mislim, jeftinija. Tako je, znači ta piramida ishrane je praktično zasnovana opet na nekim studijama koje se sprovode na velikom broju ljudi, šta je dokazano zdravo, kakav način ishrane dovodi do pojedinih oboljenja, recimo isti faktor rizika dovode i do karcinoma debelog creva i do moždanog udara, infarkta srca, a to su upravo faktor rizika koje sam pominjao. Tako da, naravno, za neku kvalitetnu ishranu je potreban novac, ali smatram da i ovo prosvećivanje ljudi, upućivanje može dovesti do postepenih promjena navika. Mi ne možemo promeniti navike preko dana, ali možemo polako menjati svoje navike. Pijaca je u svakom slučaju još uvek najjeftinija, a možemo reći najzdraviji deo ishrane, je li tako? Evo, što se tiče, rekli ste koji su faktori rizika, ali zanima me naslednost. Da li neko kome su roditelji imali problem sa moždanim udarom ili deka baka, da li se to može očekivati i da ta osoba doživi moždani udar? Postoji li tu neka preventiva, neki pregledi rani ili tako nešto? Moždani udar nije striktno genetsko oboljenje. Znači, postoje jasno nasljeđivanje po raznim tipovima za određene bolesti. I te bolesti svakako se prenose na potomke i tako dalje. Ali postoji ta takozvana porodična pojava bolesti, gde mi vidimo uticaj tih genetskih faktora u jednom delu, u drugom delu faktora sredine i stila porodice života praktično koji je jedinstven za tu porodicu. Znači, otac i majka puše, verovatno puši dete, jede se nezdrava hrana, uz, kaže, mešavinu faktora okoline i tih sklonosti na neki način, povećanje rizika, ali ne možemo reći da to genetsko oboljenje u kom riziku je neki pacijent. To praktično mali i postoje neki retki sindromi, neurovaskularni sindromi koji su genetski dokazani, ali to su retke stvari. U većini slučajeva što se kaže, to je najčešće je ishemijski, znači infarkt mozga, možda je izazvan pre svega sklerozom velikih krvnih sudova, to je ona čuvena karotida gde dolazi do njenog sužavanja ili sa druge strane, to mogu biti bolest malih krvnih sudova mozga, gde su zapušteni i suženi mali krvni sudovi u mozgu. Zatim, srčane bolesti također povećavaju rizik za moždani udar i na kraju neka druga retka oboljenja. Ali sve te situacije koje ste pomenuli unutar našeg tela sa krvnim sudovima mogu se preventivnim pregledima uočiti i na vreme, da kažem, promeniti neki način života ili ne? Da li je moguće, dakle, predvideti moždani udar? Moguće je predvideti, to zove kalkulacija rizika i to je, znači, dokazano naučnim podacima pre svega za žene. Tako, recimo, ako imamo
praktično ovaj ženu oko 50 godina koja ima povišen holesterol, povišen gornji krvni pritisak, blago ide šećer ka gornjoj granici, to se zove metabolički sindrom. I mi već kod te osobe možemo dovedemo tu terapiju za primarnu prevenciju. Znači, to su svi ti postupci koji se čine da se ne bi desio moždani udar. Znači, daćemo lekove koje snižavaju holesterol s jedne strane, a s druge strane vrše taj, da kažemo, pleotropni efekat na krvni sud, znači malo čiste ribaju krvni sud, daćemo recimo aspirin koji je antiagregacioni lek koji smanjuje rizik za moždani udar, tako da se može kontrolisati češće krvni pritisak, daćemo recimo nekakav lek koji pored uticaja na pritisak takođe deluje povoljno na zid krvnog suda, znači sad čak postoji te polipilule u kojoj u jednoj piluli imate sve te sastojke. Prema tome, ima dosta načina da se može reći ta osoba je sklona tome i tu možemo nešto da radimo na prevenciji. Ne možemo, naravno, da budemo 100% sigurni. Da smo mi čarobnjaci, ali što se kaže, možemo da nekim znanjem i trudom smanjimo rizik. Evo, vi ste neko ko zaista putuje po svetu, posećuje sve moguće kongrese i skupove neurologa. Dakle, pratite najnovija dostignuća, najnovije dijagnoze, terapije. Gde se nalazi Srbija ili, da kažemo, Valjevo u odnosu na svet? Kakvu uslugu zapravo onaj ko doživi moždani udar dobija kod nas? To je jednako reći za moždani udar i za druga neka neurološka oboljenja. Da. Znate kako, to su skupovi na koje ja idem, su dobra prilika da se sagleda gde se nalazite i uopšte ne samo osoba, odnosno ja koji sam tamo prisutan, već i oba i celokupna struka naša i tako dalje. Tako da se prosto svet se u svakom pogledu, a posebno u medicini, tu najbolje možete vidjeti razvoj društva i svega razvija. Mi tu, nažalost, možemo nešto da pratimo, ali od nekog bitnog, da kažemo, uticaja da budemo prisutni u nekim, da kažemo, tim tokovima, to je jako teško, ali na neki način postoji entuzijazam dobar u toj školi u kojoj sam ja učio neurologije, da pratimo to i da znamo šta se dešava, da budemo i prisutni nekad na nekim tim forumima, sastancima, što sam ja imao više puta da radim i moje kolege. Ali, kažem, treba ogroman trud, entuzijazam da bi se to sve, da biste ostali u korak sa svetom i tako da, što nije ni malo lako, jer sve se brže to sve razvija. U čemu nam izmiču? U znanju, u lekovima, u uslovima lečenja? Da, to je celokupna organizacija zdravstvenog sistema. Znači, nisu samo u pitanju aparati. Ja sam par puta boravio u jednoj bolnici u Engleskoj, Newcastle, na nekakvim usavršavanjima i tamo, recimo, lekar mog ranga, on prati naučne studije i tu je samo za nekakve konsultacije koje su, da kažemo, malo delikatnije, a neke osnovne stvari čak rade visoko edukovane medicinske sestre. Znači, ne rade lekari nekakve tamo specijalisti. Oni se zovu konsultanti ili ovo što sam ja ovde kod nas primarius, oni rade nekakve, to oni služe za konsultaciju za nekakve probleme, znate. A neće da rade tamo nekakve, da kažemo, stvari koje treba da rade, što se kaže, ili čak lekari mlađi ili nekakve sestre koje su visoko edukovane. Znači, celokupna organizacija zdravstvenog sistema se strašno usavršava, dovodi se do savršenstva, što se kaže, daje se mogućnost lekarima da prate najnovije stvari, imaju vremena za pacijenta, se mogu posvetiti, da ne pregledaju nekakve stvari koje ne pripadaju njima, nego da se fokusiraju baš na tu patologiju za koju su se godinama školovali. Mislim, smo od toga jako, jako daleko. Znači, nije samo imati aparat, imati nekakav, da kažemo, zgradu i tako dalje, nego morate motivisati ljude, dati im vreme da mogu da praktično se posvete tim finim stvarima za koje su se školovali. To je pretpostavljam tako kod nas u svakom poslu, manje više, ali evo, lekarska struka je baš specifična i poželjno je da se što manje greši. Evo, što se tiče tih nekih terapija, izmišljeni su i neki novi lekovi koji ubrzavaju proces lečenja, odnosno smanjuju šansu da čovek ostane invalid ili eventualno umre. Pa jeste, znači dosta se radi na popitanju moždanog udara po poslednjih 10 godina, da kažemo.
kod nas evo u svetu i to duže, čak do nekih 20 godina i tako dalje, ali aktivno da kažemo, to je neki period i tu je, više smo puta pričali, to je trombolitičkoj terapiji, to je ta rekanalizacija, otpušavanje krvnog suda i tu praktično postoji jedan lek koji je veoma dobar i koji može se da. Sad se radi na toj mehaničkoj trombektomiji da se može izvaditi određenim spravama taj ugrušak iz krvnog suda. Tako da i tu su značajna pomeranja jer je to do sada bila bolest koju praktično do skora nije bilo moguće lečiti. Mi smo samo mogli da radimo te neuroprotektivne mere, znači da zaštitimo pacijenta od dodatnih oštećenja tako što ćemo kontrolisati, nećemo imati neke padove ili skokove krvnog pritiska, da ćemo regulisati srčani ritam, pratiti kiseonik i tako dalje. Ali ovo je upravo ova dve stvari koje sam pomenuo predstavljaju lečenje same bolesti. Šta to znači? Ozdravljenje? To znači da ako pacijent koji ima naglo nastalu simptomatologiju, oduzetost ruke i noge, poremećaj govora, dvoslike i tako dalje, i ako se na vreme dođe, na vreme dobije terapiju, on može se praktično poraviti i izlečiti. Potpuno. Evo, često, mislim, nije često, nego uvek se pominje taj vremenski prozor koji je sada nešto i veći, je li tako, zahvaljujući tim lekovima? Jeste, on je to, ne, zahvaljujući studijama, to je jedan profesor iz Heidelberga, Werner Hacke, ja ga i lično poznajem, on je radio tu jednu studiju na kojoj je dokazano da se može produžiti na 4,5 sata vreme davanja ovoga leka. Ali je poenta u tome da ne treba sve pacijente upućivati hitno, nego upravo govorim ovo. Znači, pacijenti koji imaju naglo nastalu simptomatologiju, oduzimanje ruke, noge, trnjenje ruke, tako je, ali to tako je, da ne bismo zagušivali bolnice, nego da se jasno kaže, ovo je moždani udar, hitno u bolnicu da bi dobio trombolitičku terapiju. I to se onda radi, to se kaže u svetu, od praktično vrata do igle. Znači, koliko vremena treba dok pacijent se uhvati za kvaku, dok mu se ne stavi igla da primi trombolitičku terapiju. Ali to su jako selektovani pacijenti za koje se jasno zna da je to moždani udar, to čak rade i ovi paramediksi, kako se to kaže, znači procenjuju, ta hitna služba gleda i tako dalje. To sam htjela da vas pitam. Dakle, onaj ko doživi moždani udar, on ne ide kod svog lekara u domu zdravlja, on pravo ide u hitnu pomoć, je li tako? Da, tako je. To je taj prijem. Jeste, jeste. Pri čemu treba znati da moždani udar ne boli, znači nemate bol. Što je razlika od infarkta srca, zbog toga pacijenti oklevaju da se jave hitno. Tako da kažemo, onda on, naravno, treba da... Dakle, nema bol u glavi, neko sad ja... Glavobolja retko, najviše kod tih krvarenja u mozgu. To su ti hemoragički moždani udari. A ovaj pravi, kako se to kod nas kaže, ja ne volim to tako, to je ta stara... Šlog. Šlog, tako je, to je, sad se to zove stroke, moždani udar u svetu. Znači, šlog je nemačka reč. Tako da kažemo, ti pacijenti treba da se jave odmah, ali to mora da se zna. A evo, koje, rekli smo, dakle, trne ruka, noga, dupla slika. Znači, uvek su to simptomi na jednoj strani tela. Znači, ili trnjenje jedne strane tela koje traje, što se kaže, izvesno vreme, znači, potpuno otrnulost lica, ruke i noge, ili slabost, oduzetost, opet lica, ruke i noge. Hoćete da kažete da ima pacijenata koji se ne jave na vreme i sa tim simptomima? Ima, naravno. To su pacijenti koji zanemaruju te simptome i tako dalje ili nisu svesni da je to, da ne znaju stvari da je to hitno stanje i da se može lečiti. A samo jedno pitanje. Da li može dakle danima da trne lagano ruka, noga? Ili to kreće odjednom onako baš utrne i onda imamo tih 2 sata do 4? Ako znači utrnula s jedne strane tela koja naglo nastaje, to je sumnjena moždani udar. Može vam trnuti ruka iz nekog razloga, ali to nije moždani udar. Znate, ima mnogo perifernih nerava koji to mogu da daju. Dobro, dobro. Tako da... Jel postoji još neki simptom koji bi trebali, evo, neuki ljudi da kažem da znaju kako bi pravilno i na vreme reagovali? Pa rekao sam već, poremećaj, znači govora, zatim ovo smo trnulo spomenuli, duple slike ako se jave, znači kada pacijent vidi duplo, također poremećaj vida, znači pogotovo poremećaj vida koji se javlja na jednom oku, znači zamagljivanje i tako dalje, jednog oka, to su najčešći znaci ili neki akutni razvoj nestabilnosti, znači
gubitak. Dakle, da se ne čeka nikakav bol, neće ga biti, ali će biti kasno. Tako je. Evo, Valjevska bolnica skoro je i renovirana. Pitah ja, ima li dovoljno znanja, opreme, lekova, da se naši valjevski pacijenti zbrinu, dakle, kao bar približno u svetu. Vi nemate uslove za razvoj nauke i znanja, ali da li bar pacijenti imaju te neke svetske uslove? Ja mislim da više imamo uslove za praćenje nauke i znanja. Mislim da je to nekako meni uvek lakše. Jer, pa ne rekli ste kako? Da se morate baviti svim poslovima na svom radnom mestu. Pa nije vam ostavljen prostor samo za ove naučne ispitivanje. Da, ja to radim u moje slobodno vreme. Aha. Ali ono što kažem je, tu opet kažem, važno jeste da ta selekcija pacijenata bude bolja. Na tome treba poraditi se, naravno, na tome, ali to bi trebalo u buduće još više na tome razvijati, da pacijenti koji dolaze do nas da budu strogo selektovani, da to budu pacijenti sa neurološkim oboljenjima, kako bismo se više njima posvetili. Što se tiče samih uslova, uslova ima uvek, znači ne treba tu biti isključiv, znači ima dovoljno prostora, imamo i dijagnostiku dobro već godinama. Tako da se... O stručnosti nećemo komentarisati, mislim da zaista imate dobre stručnike. Tako je, više bi trebalo osoblja i više slobodnog vremena i da selekcija bude bolja, da bismo te stvarno pacijente koji imaju... A ko selektuje te pacijente? Pa to ide od primarne zdravstvene zaštite, hitne službe, preko kolega na prijemnu urgentnom centru, sve dok ne dođe kod nas do nas specijalist. Kad do vas dođe, vi morate da prijemite. Sve se zasniva tome da praktično neke specijalističke, znači strogo specijalističke stvari, odnosno stvari koje treba da se radi na primarne zdravstvene zaštite, rade specijalisti. Tako da tu negde treba praktično promeniti malo to i... truditi se da do specijalista dolaze samo njihovi slučajevi. Jel dobijaju najmodernije i najnovije terapije, te lekove koje ste pominjali? Pa da, znači većina nekih lekova se može dobiti. Postoje ti novi antikoagulansi, to su lekovi koji sprečavaju možda udar koji je poreklom iz srca kao posljedica embolizacije. Znači imamo tu trombolitičku terapiju, možemo poslati Svetog Savu gde se radi ta trombektomija. Znači može se tu puno stvari dobrih uraditi. To sve u okviru socijalne zaštite, zdravstvene zaštite ili se plaća? Sve se može ostvariti u okviru regularne zdravstvene zaštite, tako je. Neki novi kongres, neko novo putovanje, nova saznanja, je li to nešto u planu? Pa ja sam se skoro vratio iz Stokholma, tamo je bio jedan veliki skup povodom multiple skleroze, to je jedan... odličan skup, jedan odličan kongres koji je onako baš detaljan i jedan od najboljih. Tako da tamo sam bio prisutan i pratio sam detaljno ta predavanja i tako dalje. Tako da to je bilo skoro. A negde sam i ja skoro radio taj nekakav naš registar tih pacijenata sa tim oboljenjem, pa sam se malo više angažovao kod toga u posljednje vreme. Tako da uvek ima nešto što je interesantno. A za sljedeću godinu su planovi, ali o tom potom. O tom potom, naravno, dok se vratite pa ćemo razgovarati. Evo možda za sam kraj neki savjet našim gledalcima. Pa evo malo što se kaže, znači insistirati na tom zdravom stilu života koji podrazumeva pre svega znači zdravu ishranu. Napominje se ta mediteranska dijeta, znači koja je praktično dokazano najzdravija dijeta. Da je potražimo na internetu ili gde? Pa to je ukratko, znači mediteranska, znači to znači riba, morski plodovi, što se kaže, neka laka hrana, salate i tako dalje. Naravno, kombinovati sa našom ishranom, ne samo to, ali se prilagođavati tome. Ide zima, idu sarmice, idu prokole, ide pečenje, teška hrana. Može se to pojasniti, ali ne treba preterivati, nego naći neku meru, malo da kažemo. Sve u kombinaciji sa alkoholom. Da, to je svakako, znači, i alkohol je supstanca koja nije baš preporučljiva, čak prema nekim novim studijama ni u najmanjoj meri. Ni rakijica na dan. Ni rakijica na dan. Verujem da su sada mnogi razočarani, ali evo bolje da poslušaju savete doktora nego da sami budu svoj doktor. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu.